Deutsch als Fremdsprache. Nemački kao strani jezik. Lektion 10, lekcija broj 10. Wie spät ist es? Koliko je sati? Inoffiziell Zeit. Nezvanično vreme. Od 1 do 12 zato što koristimo sat koji ima 12 časova. Reči koje koristimo u nezvaničnom govoru, tačnije u nezvaničnom vremenu. Halb, pola, vor, pre, nach, posle, koristimo za tačno vreme precizno, gleich, jednako, genau, tačno, viertel za četvrtinu, za nekih 15 minuta, kurz za kratko vreme, tačnije za vreme koje obuhvata period kraći od 5 minuta. Pišemo 1:35 i 13:35, ur znači sat, odnosno vremenski interval od sat vremena, a govorimo u neoficijalnom govoru, nezvaničnom, es ist 1:05, što bi značilo 5 minuta je prošlo od 1:30. Nebitno da li je 1:30 u toku dana ili 1:30 u toku noći. Kada pišemo 1:25 ili 13:25 časova ili govorimo es ist 1:05. Razlikujemo nach i vor. Nach je posle, a vor je pre. Što bi značilo da je 5 minuta do 1:30. Isto nebitno da li je 1:30 u toku noći ili 1:30 u toku dana. Pišemo 1 sat ili pišemo 13 časova. A govorimo es ist 1. 13 časova ili 1 sat. Pišemo 1:30 ili pišemo 13:30, a govorimo es ist 1:30. 1:30. Pišemo 1:05 ili pišemo 13:05, a govorimo es ist 1:05. 5 minuta je prošlo od 1 ili 5 posle 1. Pišemo 1:10 ili pišemo 13:10, a govorimo es ist 10:1. Prošlo je 10 od 1. Pišemo 1:46 ili pišemo 13:46, a govorimo es ist kurz vor 2. Kurz smo već spomenuli da je period kraći od 5 minuta, što znači da je manje od 5 minuta do 2. Pišemo 2:02 ili pišemo 14:02. A čitamo ili kažemo es ist kurz nach 2. Manje od 5 minuta je prošlo od 2. Ili 2 i manje od 5 minuta. Pišemo 1:20 ili pišemo 13:20. A govorimo ili čitamo es ist 20:1. 20 nakon 1 ili 1:20 ili 20 je prošlo od 1. Pišemo 1:40 ili pišemo 13:40. Schreiben. A govorimo sagen es ist 20 vor 2.
što bi značilo da je 20 do 2. Možemo opet da obratimo pažnju na nach i vor. Nach je posle, ovdje je 20 minuta posle 1, a vor je 20, u ovom slučaju 20 minuta do 2 ili pre 2. Pišemo 1:45 ili pišemo 13:45, a govorimo es ist Viertel vor 2. Već smo spomenuli da je Viertel četvrtina. U ovom slučaju to je četvrt sata do 2 ili 15 do 2. Pišemo 5:15 ili pišemo 17:15, a govorimo es ist Viertel nach 5. U ovom slučaju to je četvrtina nakon 5 sati ili 17 časova, što bi značilo 5:15 ili 17:15. Sada ćemo govoriti o zvaničnom formalnom vremenu, Offiziellzeit, Uhrzeit, to jest vreme koje u sebi sadrži 24 sata, to jest 24 časa. Pitanje koje se postavlja u ovom formalnom vremenu: Wie viel Uhr ist es? Wie viel Uhr ist es? Na to pitanje dobijamo sljedeće odgovore. Razlika između nezvaničnog vremena je u tome što nemamo, prva razlika je u tome što nemamo reči koje smo prethodno koristili pre, posle, četvrt, pola, jednako i tačno. Možemo početi sa celim satom. Pišemo 2 ili 14 časova, ali oba različito čitamo. 2 sata čitamo kao es ist 2 Uhr. 14 časova čitamo kao es ist 14 Uhr. Prije nego što nastavimo, jedna kratka napomena. Kada se služimo zvaničnim formalnim vremenom, uvek se u toj reči gde koristimo sate nalazi ur, nakon sati. Sada prelazimo na polovinu. Kada pišemo 6:30 i 18:30, čitamo na sljedeći način: Es ist 6:30, što bi značilo da je 6 sati 6:30 i 30. 6 sati i 30. Es ist 18:30, što bi značilo da je 18, 18 Uhr i 30, 30. 18 i 30. Pišemo 1:40, a čitamo Es ist 1:40. Es ist 1:40. 1:40. Pišemo 13:40, a čitamo Es ist 13:40. Es ist 13:40. Pišemo 3:20, a čitamo Es ist 3:20. Es ist 3:20. Pišemo 15:20, a čitamo Es ist 15:20. Es ist 15:20. 15:20. Pišemo 9:45, a čitamo Es ist 9:45. Es ist 9:45.
9:45. Pišemo 21:45, a čitamo Es ist 21:45. Es ist 21:45. 21:45. Pišemo 10:10, a čitamo Es ist 10:10. Es ist 10:10. 10:10. Pišemo 22:10, a čitamo Es ist 22:10. Es ist 22:10. 22:10. Pišemo 1:05, a čitamo Es ist 1:05. Es ist 1:05. 1:05. Pišemo 13:05, a čitamo Es ist 13:05. Es ist 13:05. Pišemo 1:55, a čitamo Es ist 1:55. Es ist 1:55. Pišemo 13:55, a čitamo Es ist 13:55. Es ist 13:55. 13:55. U nezvaničnom govoru koristili smo kurz za vreme kraće od 5 minuta. U zvaničnom ili oficijalnom koristit ćemo sledeće. Kada pišemo 1:56, čitamo kao Es ist 1:56. Es ist 1:56. Što znači da je 1 sat i 56 minuta. 56. Kada pišemo 13:56, čitamo kao Es ist 13:56. Es ist 13:56. 13:56 minuta. Kada pišemo 2:02, čitat ćemo kao Es ist 2:02. 2 sata i 2 minuta. 2:02. Kada pišemo 14:02, čitamo Es ist 14:02. Es ist 14:02. 14 časova i 2 minuta.